smo zamislili da ovaj čas odradimo, nastavnice će vas upoznati. Deco, danas je poseban čas. Poseban je jer smo se profesorke istorije i ja dogovorile da držimo jedan zajednički čas kako bismo obeležili 200 godina od rođenja Petra Petrovića Njeguša. Njeguš je rođen 1. novembra 1813. godine, a danas je 1. novembra 2013. godine, tako da je to tačno 2 veka. Mi smo, da bismo eto i sa vama obeležili na taj dan, mi smo pozvali neke vlasti iz 7. razreda, koji su nešto pripremili za vas, pa će oni pred kraj časa to što su pripremili čitati. Njegoš, mi smo o Njegošu govorili pre kratkog vremena. Čitali smo odlomak iz Gorskog vijenca. Pa, da li bi neki glas mogao da vam kaže ko je bio Njegoš? Ko je bio Njegoš? Niko ne zna ko je bio Njegoš. Samo izvoli. Vlado, što je bio Njeguš? Njeguš je bio pisac, svetovno ime mu je bilo... Dobro, samo da nam kažeš ko je bio. Samo ko je bio. Nikakve biografije ne dati. Samo ko je bio. Da. Šta je bio još? Da, nisam čula da se. Za sveštenik. Bio je vladika. Bio je vladika i bio je vladar Crne Gore. A da li neko od vas možda stanuje u Njeguševoj ulici? Pa nima neko koji stanuje? Ti si baš u Njeguševoj ulici? Da. Dobro. A zna li neko da nam kaže zašto ulice nosi imena velikih ljudi? Zašto zna? Pa zato što su oni bili neki veliki, neki dobrotvori. Pa dobro, možda su bili i dobrotvori. Kako bi ti rekao? Ostali zakon. Dobro, ali šta su oni tu ostavili narodu, čovečanstvu? Šta su ostavili za sobom? Šta su ostavili? Po neka dela, možda. Oni ostavili su za sobom neka velika dela, zbog toga su pamćeni i eto, između ostalog, zbog toga i ulice nose njihova imena. Evo, mi smo ovim napravili neki uvod, znači da ćete na ovom času nešto više naučiti o Njegošu, a isto tako, eto, kao što sam rekla na početku, obeležit ćemo 200 godina u njegovu godinu. Ej, sad bih ja htjela da se mi podelimo u grupe, ali ćemo se podeliti tako što ćemo malo i da spratiti u tom podelu, ali ja ću vama ove bomboni sada da podelim, uzmite po jednu bombonu, ali nemojte ono gdje pojedete, jer bombona je važna u ovom delu našeg časa. Hajde uzmite po jednu. A tam i... Ispred karte o tome. Ko je imao da ovo je...
Miloslav, oni pisali o vampiru. Mogu i pisali o vampiru. Ova pesma govori o braći koja napuštaju svoj rod i rodnu zemlju.
Ne piše tamo braće, tamo piše bratstva. Popisuje bratstvo kvalit u koji su moji rodine, u kojoj su stare zbogi pobjednici. Znači, saradnici Turaka zovu se Poturice. Tema Gorskog vijenca je borba u Crnoj Gori protiv Poturica. Ali ne pojedinačna borba, nego se svi Crnogorci okupljaju zajedno, znači kao jedna snažna zajednica, državna zajednica koja vodi borbu protiv Poturica i Turaka. Zašto je njegov šumno, kada je trebno i teža da bude sahranjen? Njegov šumno je preko voze, jer je gledao se da nije bilo leka za tu bolest. Umro je 31. oktobra 1851. godine u Biljardi na Cetinu i žele da je sahranjen u srcu i srcu na Lovću. Dobro. Evo, imali smo sad ovde šest grupa, šest različitih tema. Da li bi sad neko od vas mogao da napravi jednu sliku o životu Petra iz drugog Petrovića Njegoša? Ono što ste zapamtili, da, damo jednu sliku. Nešto što ste od ovoga što je prošlo ne zapamtili da kažete. Evo, vi koji niste govorili, da kažete dve, tri rečenice o tome što ste upamtili sad. Ako ste slušali svoje... Da li se slažemo da je Petar II. Petrović Njegoš bio knjiže? Da, da. Šta to potvrđuje? Pisao je pesme. Koje dele napisao? Lašnica, Šćepan Mali, Gostinjenac, šta je još? Luča mikrokozma. Pa vidi ovaj naziv. Luča mikrokozma. Šta je to? Šta je luča? A šta je mikrokozma? Mikrokozma, mikrokosmos. Jedan mali kosmos. A luča, to je ona baklja koja se nosi kad je mrak, svuda tama, upališ luču, svetlo se. Svetlo ili svetlo, kako se kaže, u jednom malom mikrokosmosu, mikrokosmosu kao što je Crna Gora. Luča mikrokosma. Lepo bi bilo, mislim da bi bilo lepo da pročitaju to što je svaka grupa dobila tekst. Da bi bilo lepo da se pročita, pošto vidim da će ovako biti... U svakom tekstu imate rečenice koje su citirane. Ajde da probate sada te citirane rečenice da pročitate na glas onako kako bi ih jedan Crnogorac pročitao. Kako vi zamišljate da bi Crnogorac pročitao? Jeste slušali nekad Crnogorce kad govore? Išli ste na more u Crnogoru, ajde da neko proba. Ovo je sva da bude da se neko proba. Ko se da proba? Ovo je da ne čita, cita. Da, osjećaj ti više djeliti. Nema ništa citirano što je neko rekao. A ne, ovi koji imaju. Ko ima onaj citat o Simi? Ko ima o Simi Sarajli? Učitelju Njegoševu. Ko ima tako? Treća ili četvrta grupa. To je jako zanimljivo. Samo to što je kaže. Da. Možeš i ovo rečenje kaže. Šta će biti s Crnom Gorom? Bože, Bože, kakav mladi Delija, pravi soj Petrovića. Petrovići su svi bili visoki, snažni, lepi. Pogledajte samo sliku Petra II. Petrovića, kakav je. Kaže, gde god se pojavio i zazivao pažnju, visinom, odećom, kad bi progovorio. A zamislite one dične hrabre Crnogorce koji pred Cetinskim manastirem, manastirom dolaze da ga ljube u ruku, ovo 17 godina. E, on je bio dva stariji, samo 3 godine. Stari Crnogorci od 40-50 godina dolaze da ga ljube u ruku. Zašto se ljubilo u ruku? Zašto? Šta se želeo s tim? Pa da mu iskažu poštovanje. U početku su onako zastali gledaju njega, njemu je samo 17 godina. Ali kad su videli njegovo držanje, njegovu pojavu,
to će biti pravi gospodar Crne Gore. I zaista se tako i pokazao. Ko će da proba da pročita? Ajde, Milo, proba. Šta će biti s Crnom Gorom? Samo da čujemo, samo da čujemo. Šta će biti s Crnom Gorom? Bože, kakav mladi Delija, pravi Stoj Petrović. Bravo. Ajde da vidimo dalje. Ko će učiti Ljubini da pročita? Krata za apsu radu iz tog vremena. To bješe još dijete, ali poraslo i naučito. Pitom izraza, ali za te godine i neobično odlično izgleda. I on drugo. U to doba jedan stran, neobičan čovek, banu na Cetinje. Po dugačkom kaputu opasao se hercegovački pojasom, da mu ne reknu Crnogorci kako ide rasposaj. Šta znači to raspojasan, kad ništa nema za sve landara po njega, on ide da ne kaže da mu nešto fali kad takvi, a on se utegao, pojavio se među Crnogorce, samo da ga hvali. Pored širokih pantalona skopčao do kolenice da mu ne reknu gaće mu se po zemlji vuku. Za pojas zadaje mu mali nož da mu ne reknu ide kao ženetina bez oružja. Da, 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 ajde dalje da vidimo u kojima, imate još neke citati tamo. Ajde da ovaj na kraju, izražava želju već pred kraj života, Petar drugi, šta da se desi s njegovim telom kad dođe taj čas posle. Aš. Što? A ne znam, što rečemo? Što? Milan. Ja hoću da mi sahranite onu crkvu na Lovćenu. Čeru. A ona je uvod. Ibi. Ne. Ja hoću da mi sahranite onu crkvu na Lovćenu. To je moja potonja želja. Šta znači to potonja? Potonja želja. Koju u vas ištem, tako govore crno, od vas tražim, da je ispunite i ako mi ne zadate Božju veru da ćete tako učiniti kako hoću, onda ću me ostaviti pod prokletstvom, a moj posljednji čas bit će mi najžalostniji i tu moju žalost stavljam vam na dušu. Ovo su baš ono tužne, strašne reči, znate. On traži od svih koji ostanu posle njega da ga sahrane na Lovćenu. Ovo je geografska karta Crne Gore, isto ovako ovdje imamo Balkansko poluostrvo, ali ovdje vidite položaj Crne Gore, izlazi na more, granice, današnje granice Crne Gore, dobro, dalje. Zastava, dobro. I evo, ovo je Lovćen, taj vrh Lovćena, jezerski vrh, kažu da se sa vrha vidi i celi Bokokotorski zaliv, ali se sa vrha Lovćena vide i vrhovi brda u Srbiji. Crnogorci obožavaju taj Lovćen, kažu tamo vazduh jako razrijeđen, i kad se popnu, oni mogu bistro da misle i da donose zaključke. Inače, kažu da tamo ima strašnih mesta, kao da su nekakve i prašumi mesta gde nikad sunce ne možeš da vidiš ako boraviš duže vremena. Znači, kamenjar, krš, a ovo je, prepoznajte i sami, šta, Saro? Petar drugi, ovo je slika jedna uobičajna i ova naša je skinula isto za interneta, ali malo su mu ocitli tu glavu, ona je mnogo lepa i vidite, kako su se Crnogorci oblačili. Šta mislite, je to evropsko delo ili je to nacionalna odličan? Pa nacionalno delo, odličan Crnogorca, stara odličan Crnogorca. Koju biste reč upotrebili kad vidite ovu njegušu sliku? Šta biste rekli?
Tužan, jadan ili ponositi dičan? Ponositi. Pa za to ne govori cijela slika. Vidi kako izgleda. Je li ima još koji slajd? Ne, ne. Sve. E, dobro. Ajde, sada sad da čuvamo naše goste. Izvolite. Ina, Mane, Nada, Nadija. I tađa. Onako. Njegoševe izreke. U dobru je lako dobar biti. Na muci se poznaju junaci. Ko na brdo, a i malo stoji, više vidi no onaj pod brdo. Bez muke se pjesma ne ispoja, bez muke se sablja ne sapova. Lago tom je, skod ovijek živi, imao se rašta i roditi. Strah životi su kalja obraz često. Oči zbore što im srce veli. Teško zemlji kuda prođe vojska. Tvrd je orah voćka čudnovata, ne slomi ga, al zube pomi. Svaki je rođen da po jednom umre, čast i bruka žive dobit. Što ljudi hoće, to i vrijeme te. Budale su soči na svijetu koje bi, a zalu... Sa malo glasnije. I za tuče vetrije je nebo, i za tuge istrije je duša. Kome zakon reži u propusu, tragovi mu smrdene čudještva. Staro drvo slomi, ne istrije. Bez časti i poštenja sve niže. Ko ne putuje, taj ne živi. Slavno mrite kad mrijet mora. Nada nema pravo ni u koga, u Boga i u svoje ruke. Vrana brani oči i prizva. Čašu leda još niko ne popi, što je čašom žuči ne zagrbiši. Čaša žuči iste čašu nema, smiješano najlakše se pije. Altirijansku stati nogom zarad, dovesti ga k poznanju prava, to je ljudska dužnost najsvjetlija. Što je čovjek kao slabom živu dužem? Pročitali neke njegoševe mudre izreke, pa da li biste mogli da objasnite neku koju ste upamtili? Kod ovoga što je rečeno? Da ste upamtili, to vam je vidno. Šta znači ovo koje je ovdje napisano? Lako zove, kako znači? Kako biste objasnili? Ko daje što da je živi? Što su ga pametili, što je ovo svoje pametili? A ko je tako ovo je pametili? Ojda, evo, dva leta su prošlo, mi pričamo o Njegošu. Velika. To je velika, čovjek koji je za sobom postavio narodu i čovečanstvu neko veliko delo. I zbog toga večno živi i kaže Njegoš imao se rašta i vodi. Dobro? Ili još ne? Kome zakon leže u topuzu, tragovi mu smrde ne čunješ. To je iz stih iz Gorskog vijenca. Pa, kako ste razumeli taj stih? Kako ste razumeli taj stih? To je ovo. Ali dve, kako ste razumeli ovaj stih? Čitaš jednom, da? Kome zakon leže u topuzu,
nije ono što je srednjovekovni vitez nosio kao hladno oružje. Je tako, to je znate iz narodnih pesma. Pa kako bi čovjek, kako bi zato ležim tu? Kako bi čovjek? Kako danas, rešavaju probleme? Toliko odmah, bade neko oružje ili nešto drugo radi. Kako danas rešavaju probleme? Zašto govorimo stalno o toleranciji? Ko sprovodi teror, kažu jebo, ne čuti. To je. Dobro, možemo... Evo, možemo više da čujemo neku učinu. Pa da, ti nemaš pravo, neko go izbori. Što je čovjek kao slabo živić? Kako? Što je čovjek kao slabo živić? Kako to je? Čovjek najmoćnije biće u prirodi, ide u kosmos, gradi mostove, gradi velelepne građevine, bavi se naukom, a ipak njegoš kaže da je čovjek samo slabo živinče. Zašto? Zašto? Šta misliš? Šta ti misliš, Vlade? Šta ti mi hoće da kaže da je čovjek slabo živinče? Da se čovjek ne pokaže u pravnju pravnju. Da čovjek u stvari samo slabo biće. Dakle, pored sve svoje inteligencije, pored toga što je jedino biće u prirodi koja ima sposobnost govora, pored svega onoga što čovjeka krasi čovjekom, čovjek je ipak samo slabo i ranjivo biće sa dušom i srcem koji se ranjiva. Dobro, ima li još? Jelena, hajde ti ne. Tvrdi Ara, kocka čudnovača, nesto mi ga, ali zubek voli. Šta bi to značilo, sve ćete se izboriti vijeća? Ko to kaže? Tvrdi Ara, kocka čudnovača, nesto mi ga, ali zubek voli mi. Ko to kaže sada? To kaže Vladika Danilo. A šta to znači? Kome on te reči učio? Pa, sve je vezirano. Uće cijeli mrezi na koga poziva i kogu odnose, tako? Šta to znači? Na koga? Kako je to način izražavanja? Kad kaže orak, a ne misli na orak, misli na nešto drugo. Ne metaforično. Govori s komunikatorično. Ko je orak, a ko je... Pa možda nije crna gora toliko jako država, ali opet može se suprostaviti. Ali može se suprostaviti, jes. A Turci iz tog sukoba mogu da... i zvuk porasti. Dobro, ima li još? Ne, čitaj, izabeli me. Ko ne putuje, taj ne živi. Ovo je baš efektno, kratko i jasno. Ko ne putuje, taj ne živi. Kako se to? Kako bi ste jasni? Ne znam, ne znam da ti jasni. Ko ne putuje, taj ne živi. Neće sticati neke nove znanje. Neće sticati nove saznanje. Putujemo, vidimo i nove gradove, vidimo i ljude, i njihove običaje, njihovu kulturu, istorijske spomenike. Znači, stičemo saznanje, putujući. Ako smo u kući, onda malo spojiš. Ako i ne čitamo knjige, onda je saznanje zaista veoma malo. Dobro, evo imamo još malo vremena, hajde čujemo još neku izrazu, pročitaj. Davide, si ti čitao? Evo, pročitaj mi jednu pa da objasnim. Budale su s očima slijepe koje vide, a zaludu vide. Budale su s očima slijepe koje vide, a zaludu vide. Ako je neko budala, ako je neko glup, može vidjeti i nepravdu, i ovo i ono, njemu je to sve jedno, on to ne vidi u stvari, tako i jako posjeduje vi. Dobro. Može dalje, može Kristina. Bez muke se pjesma ne ispoja, bez muke se sablja ne sakova. To je dobro da znate. Pa, šta to znači? Nije Paolo ni čuo to. Čitaj još jednom. Bez
bez muke se pjesma ne ispoja, bez muke se sablja ne sakova. Ne može da se dođe do cilja, bez truda i bez ulaganja ne može se doći do cilja. Vesna, ajde kratku evaluaciju da vidimo kako im se sviđa ovakav način rada i šta smo mogli da uredimo bolje. Ajde, čujemo, a šta vi mislite o tome? Jelena, Sotora? Pa, mi se sviđa ovako. Šta je to što ti se dopalo u ovakvom radu? To što radimo u drugom. To što ti se dopalo. Ja znam šta još. Bumbon. Upravo ste nazvali. Ej, dobro, šta smo mogli bolje još malo, gde smo mogli poboljšati, imate li predlog, jer imate li neki predlog, razumem, ko želite. Šta je mogu da bude bolje, pa da se vi još više uključite u radnom času? Jelena? Kriz, dobro, ja? I ti misliš jedan kvizić ne bio, Sara? Ja. I ti je dopalo? Da, je dopalo. Da. Dopalo je se? Dobro. Vlado, šta misliš? Ja mislim da nas bo ništa da se dobro. Može li biti bolje? Može li biti bolje? Može li biti bolje? Ja nema više. Koja djeca u bolje? Ja sam dobila još jednu. Da. Epa dobro, mi smo ženci, ovdje napravimo čas drugačijim. Nadam se da ću jednom drugom prilikom, kad opet budemo ovako radili, vi uzeti još treće učešće, još se više uključiti, jer vi to možete, ovo je bilo što teško. Hvala vam, materijal ćete ostaviti ovdje nama, mi ćemo to pokupiti. Ovi koji su gostovali, đaci, hvala i vama, koleginice, učitelji.